nisu mogli da ih smire. U Belu kuću je stiglo pismo u kojem je zadrugarima saopšteno da moraju da izaberu ljubavne parove za sljedeću nedelju. Tom prilikom izbio sukob između Miljane Kulić i Anite Stanojlović. Miljana je nasrnula na Nitu, Nenad Macanović Bebica su meša između njih dve i pokušao da ih razdvoji. Šta se rekla mamuti JK, vikala je Miljana, dok su i ostali zadrugari pokušavali da je odvoje od Anite. Miljana je zatim otišla u pošionicu, za njom je krenuo i Bebica koji je sve vreme smirivao, ali uzaludno. Još jednom da me čačneš, vikala je Anita koja je uletela za Miljanom u pošionicu. Macanović je krenuo da izgura Nito, a onda je obezbeđenje uletelo i pokušalo da razdvoji zaraćene strane. Ti ćeš moju majku da spajaš sa Bebicom, vikala je Miljana dok je Anita udarala Bebicu i ostale zadrugari ispred sebe. Miljana je tom prilikom iz besa polupala Aniti sve stvari.